Bok svima, ja sam Vanja i evo mene u društvu 2/3 benda Plavo. Znači Bogdan i Stevan, ne vidite duplo nego to su braća blizanci. Pa ćemo popričati malo sa njima. Zapravo prvo ću vam postaviti pitanje o samom imenu od kuda je došlo, pošto mi se sviđa. Plavo u sebi nosi dobar statement, stav i ideju. Pa reci mi, Bogdane, zašto ste odabrali baš Plavu za ime benda? Baš Plavu. Pa onako, na početku najjednostavnije, znači plava je boja koja simbolizuje duhovnost, znači jedan unutrašnji život svakog pojedinca i koji je naravno povezan sa njegovim spoljašnjim životom i taj neki konflikt koji se non stop dešava, zapravo je to neka priča koju smo mi počeli posle nekog vremena naše svirke i prepoznali to dok smo se upoznavali međusobno posle nekog vremena. I to je nekako onako spontano došlo, znači nakon svirke smo to slušali kroz neke session varijante i zapravo smo videli, to je neki naš proizvod i videli smo zapravo šta smo mi, eto šta je kroz dela čovjek naravno govore njegova dela šta on zapravo radi. I eto to je neka početna onako varijanta koja se naravno širi kasnije u nekom smeru. Ok, da se odmah nadovežem na plavu boju kao recimo simbol duhovnosti, emocija određenih. Koja je zapravo poruka koju vi nosite kao bend i zapravo kako publika reagira na to? Pa s obzirom da smo imali 3-4 svirke do sad, još uvek da kažem nekako ispavamo taj teren, gde smo i šta smo, ali eto, najbitnije je da mi budemo taj neki ključ koji će samo da otvori ta vrata koje je u svakom pojedincu i da se otvori taj univerzum i svemir koji je u čoveku. I sve je ostalo na njemu da doživi tu muziku, da se okrene unutar sebe i da istražuje tu, znači zapravo ono za što nemamo toliko vremena da posvećujemo sebi. To je zapravo ono što mi želimo da kažemo i na svirici želimo da prenesemo tu energiju na ljude, da dobiju na neki način nadahnuće, a obično je to nekako obrnuto danas. Gledam kroz neke primere svirki i bendova na koji se način izražavaju i žele da prenesu neku poruku koji uvek nadobno ima neko nadahnuće, ali u nekoj možda negativnoj konotaciji. Znači ovde jednostavno nema teksta, nema pevanja, znači samo je muzika taj ključ koji otvara tu unutrašnjost svakog čoveka, eto da kažem tako. Ok, sad kada nam je Bogdan isfilozofirao samu bit benda Plavo, upitaću Stevana, basistu, kako ste zapravo krenuli? Kuda ste krenuli? Pa to je neka priča počela pre nekih godinu i po dana, tako nešto. Prvo je u kombinaciji bio Bogdan sa Žiletom, nešto van tih hardcore bendova koji smo već imali. Da napomenem Dead Rise, Bridge i Nove Beck. I onda sam nekako tu ja ušao u tu priču. Neki prvi riffovi su tako pravljeni, pa smo onda malo nekako razložili tu muziku. I već posle je krenulo, snimili smo prve 2 stvari, dok postoje šume, postojeći ljudi. I nabiranje tkiva, to smo snimili i dobro su ljudi to prihvatili. Tako da smo sad krećemo sa nekim albumom da radimo, to je EP. Imali smo tu neke svirke uglavnom u Kruševcu, gde smo bili uglavnom zapanjeni zato što nismo očekivali takav odaziv ljudi i posebno za Kruševac gde je taj, u globalu da kažem, post-rock nije zastupljen i ta instrumentalna muzika i sasvim je to super prošlo i dao nam je neku potporu da krenemo dalje da radimo i da u stvari ljudi su nam dali opravdanje za ono što mi radimo. To je to. Super, lijepo. Nadamo se da će tako nastaviti. A reci mi, pošto sviraš u bendu sa bratom i to blizancem, da li to ponekad zna biti prednost ili ima i svojih mana? Pa naravno da ima prednosti, naravno da ima i mana.
Prednost je zato što se znamo ceo život. Pre ovog benda smo i već svirali zajedno, i ono, Divide Suffer, ne znam, razni bendovi u Kruševcu, i ono smo napravili pauzu, ali posle toga je naravno nastalo Plavo. I koliko se svađamo, toliko se volimo, ali bez svađe ništa. Dobro, pozitivna svađa. Pozitivna svađa, da. Pošto sam vas dosta slušala, primijetila sam naravno da ste instrumental band. Reci mi, kako to da nemate vokala i da li razmišljate možda o nekakvom vokalu, ubacivanju nekih vokalnih dionica? Pa definitivno nešto ti nek prelaz između pesama da, ali u samim pesama ne. Mislim, od početka je band nastao kao instrumentalni prvenstveno zato što ne postoje ljudi, na primjer pevača, ne postoji čovek u Kruševcu koji, ne znam, slično razmišlja, koji ima, ne znam, neke vokalne sposobnosti, i nismo se ograničili, nego prosto ne postoji takva osoba. A volili bismo naravno da postoji neki naš drug ili nešto, bilo bi super. Slaže se i Bogdan, ja sam siguran. Tako je isto to krenulo sa instrumentalnom muzikom. Biće vokala, biće solo pevača između pesama, ja se nadam. I tako, to je to. Definitivno mislim da se ne osjeća manjak tog vokala, da sad postoji potreba da imamo vokala, a da nismo u mogućnosti, naravno nismo, ali samim tim što ne radimo sa nekim pevačem u bendu, tako se nadomestuje se muzika da posle nekog već vremena ne osjeća se kao da nešto tu fali. Mislim, bar smo mi to zaključili i sve se više razvija, ali naravno uvijek smo otvoreni za saradnju. Znači, što se tiče i drugih muzičara, možda i neki bubnjar, možda i neki basista, to smo na početku pričali, tako da bilo bi tako lepo da stalno neki ljudi sarađuju sa nama, eto, barem gostovanje na albumu i nešto slično, eto. Glazbenici, javite se slobodno. Samo još nešto da kažem, bitno je da to, recimo, svi tako razmišljamo da prosto ne možeš da praviš bend, ne znam, čuo sam za onog basistu, čuo sam za onog gitaristu, ajde da ga zovemo. Bitno je jako da se ti ljudi poznaju neki niz godina, da se znaju dobro, da se zna ko šta sluša, da nema ograničenja, da nema ega, tako da mislim da je to najbitnije za zdravu muziku, pod broj 1. I za odnos u bendu, naravno, da ako se tako nešto desi, taj bend može da traje neko vreme. Ovako brzo bendovi propadaju baš zbog toga što se u tom roku tek upoznaju, prođe godinu dana i onda ipak nisam ja ovde, ne pripadam ja ovde, i onda kao drugi gitarista, i to mislim da je greška. Svi očekujemo vaš spot pod nazivom Dok postoje šume, postojaće i ljudi. Recite nam nekoliko riječi o samom spotu, odnosno pjesmi, i kako je proteklo zapravo snimanje i kada će konačno izaći spot. Pa dobro, mnogi ljudi ne znaju da se to uopšte snima. To par možda vas. Ali eto, na početku malo pre smo pričali o tome, o saradnji sa našim drugarima, koji bi trebali da imaju skroz slobodu. Tako je bilo sa tim spotom. To je bila prva pesma koju smo snimili i odmah smo naravno hteli da snimimo spot. To je bila neka želja, ne znam ja zašto, ali nismo ni imali ni naziv benda, ništa. Tako da eto, Ivan Tasić, naš dobar drug, inače Reakcija film, on se bavi snimanjem filmova, i se odlično uklopio tu celu priču da bez ikakvog našeg uslovljavanja samo se uključi i nastavi ono što smo mi uradili. Jednostavno je slušao našu pesmu dugo i po svom nekom nahođenju, kako je on doživao tu pesmu, tako je osmislio koncept spota i čak dao naziv pesmi. I eto, to je... Ivča Majstore. Ivča Majstore, da. I to je nama zapravo mnogo drago, zato što ne želimo nikom da, recimo što se tiče spota, da pričamo treba spota ovako, treba onako. To je u startu kad zoveš nekog, a u kog imaš mnogo poverenja i da se znate dugo i sve, naravno, što se tiče toga. Bitno je, znači, da kažem opet, eto,
ponavljam, ajde treći put, da se on jednostavno uključi tu i da on doživi tu pesmu i po svom nahođenju snimi taj spot. Eto, to je neka okvirna priča. Anegdota ima mnogo, mislim, Ivče malo ekstreman tip, pa je bilo tu malo i golotinje, bilo je svega svačega. Da, možda ćete me kasnije prepoznati u spotu. Reci mi, ima scena poput one u kojoj nosim drvo na leđima. Da, pa to je bilo... To drvo je kao nekakav light motiv kroz cijeli spot. Zapravo drveće, šuma, priroda. Kao simbol, ali dosta je tu nekog poređenja. I na različite načine iz scene u scenu je rešavana ta problematika odvajanja čoveka od prirode. Znači ta neka veza koja je onako sve slabija i slabija. Jer se jednostavno čovjek odvaja od tog nekog prirodnog načina na koji funkcioniše. To nije samo boravak u šumi i u skladu sa prirodom, to je i način na koji funkcioniše uopšte. Jer on jednostavno pripada toj prirodi. Tako da eto, to je neka okvirna tema i onako dosta široka i kompleksna. A i eto, pesma je 8 minuta, tako da valjda može sad da se kaže za tih 8 minuta, ali da. Tako je, čekamo spot, znači bit će golotinje, bit će šuma, bit će drveća i prirode. Reci mi nešto o daljnim planovima benda. Dalji planovi su naravno svirke, što više svirki, da izađemo malo iz tog Kruševca, zatim EP, kome će biti 3 pesme. Trebalo bi, ja se nadam, uskoro da počnemo da snimamo, tako da će to biti za nekih 2 meseca, ajde najviše da damo rok. Naravno merch, Bogdan će nešto da kaže više o tome. Imamo nekakav merch? Imamo nekakav merch, pa da. Pa, eto, to smo dugo razmišljali šta bi bilo sa tim majicama i na kraju sam odlučio, eto ja, nekako na početku se nisam ni usudio da se upustim u tu priču i eto, već mislim da pola godine pravim razne neke vrste rešenja i došli smo konačno do nekog rešenja. Eto, uskoro bi trebalo da štampamo prvu majicu, tema je šume, naravno, to još uvek onako nismo izlizali do kraja. I eto, to je znači neka okvirna tema i baš eto čekam da vidim reakciju ljudi, mislim da će da mi se svidi uopšte, gledam da pokodim jednostavno tu našu neku priču, da stvorim kroz taj artwork nešto naše karakteristično i nije uopšte lako naravno, ali eto, upustio sam se u tu priču da to preuzem ja i vidjet ćemo kako će to da... I što se tiče EP-a isto, mislim, planiram da isto ja to radim, da sve to bude olovka, papir, boja, znači ništa onako neko digitalno rešenje. Eto, to je neka okvirna stvar koju pokušavam da kažem. Samo naravno posle EP-a, čim budemo to snimili, krećemo sa novim pesmama, tako da možete da očekujete album sledeće godine. O tom potom. Ok, znači Plavo nam donosi uskoro majice, EP-e, albume, bit će svega. Biće swag. Swag. Cijelo vrijeme pričamo, a zapravo nismo ni spomenuli trećeg člana, znači da upoznamo publiku sa bubnjarem, odnosno ritam mašinom Živkom. Živko Obradović, da. Evo ga, tu je, on je najstariji član, naš tata, drugi tata, vaspitač. I definitivno se mnogo dobro uklopio u priču zato što ima šta da kaže i prvenstveno ne gleda muziku samo sviram bubanj, nego vidi nešto više, izvlači više i više iz svake probe iz nas. To je nešto najkarakterističnije za bend, tako da smo srećni u suštini što imamo takvu bubnjara. Evo ovako, zaratili kamenija pa nastade živa prokletija. Evo ovako, bend koji obožavam, koji će uskoro biti u Beogradu. Iz Beogradu su naravno naš black metal band The Stone, na koji obrću oči svi u mojoj okolini.
Tako da to moram da slušam i nema nikakve veze sa Plavo, ali opet u duši sam metalac. To je to. Jojo Ma definitivno. Ljudi sviraju neki oblik drum and bass elektronike i sve je live, bas, bubanj i gitara sa mnogo efekata. Ekstra zanimljivo, Jojo Ma poznati bubnjar, tako da to je to nešto zadnje što sam čuo i što je stvarno fenomenalno. Drži ritam, drži sve, energija na nivou, to je to. Groove fantastičan, eto, to je nešto za... Eto, to su bili dečki iz Plavog.